Dobar dan, moje ime je Tatjana Grubač i bit ću sa vama do 18 sati. Slučaj zlostavljanja dečaka sa posebnim potrebama u Bačkom Jarku ponovo je pokrenuo pitanje vaspitanja, morala, roditeljstva. Koliko svest maloletnika može biti izopačena, zašto više ne znamo šta je drugarstvo i zašto su nam deca monstruozna? Da li su društvene mreže otvorile Pandorinu kutiju ili su samo informacije brže dostupnije? Danas razgovaram sa Dušanom Vukovićem, kliničkim psihologom, i Biljanom Kikić-Grujić iz Centra za prevenciju devijantnog ponašanja. Dobar dan i dobrodošli u emisiju. Hvala na pozivu. Evo, za one koji to možda još uvek ne znaju, da zapravo kažemo o čemu razgovaramo. Dakle, slučaj zlostavljanja dečaka sa posebnim potrebama iz Bačkog Jarka. Radi se o tome da su dvojica dečaka osmog razreda naterali dečaka sedmog razreda, koji je osoba sa posebnim potrebama, da ih obljubi, sve to snimali i šerovali taj snimak u Viber grupama ili na društvenim mrežama. Evo da prokomentarišete oboje za početak. Evo, ko će da počne? Biljana, ko ćete vi? Da, i negde prosto za početak moramo da kažemo i da osudimo kao profesionalci koji se bave decom, da osudimo ovakav čin. Ono što jeste zabrinjavajuće, što pričamo o zaista deci, znači lica koji imaju 14 godina. Po našem zakonu, lica do 14 godina su deca, od 14 godina su maloletnici. Žrtva, što je još gore, je dete sa posebnim potrebama, godinu dana mlađe. I ono što je negde, ja pošto se bavim sajberkriminalom, odnosno prevencijom sajberkriminala, mogu da kažem što je još gore, što je ceo taj čin snimljen i distribuiram putem interneta. Tako da zaista je nešto što, sad se izvinjam, mislim da nismo skoro imali takav slučaj, osim u Novom Sadu. Pa bilo je u Novom Sadu, ako sećate se, pre par godina u jednoj našoj školi je bilo slično, ali kažem, skoro nismo imali ovakav slučaj da su tog uzrasta deca, a da je stepen surovosti koju su učinili taj koji jeste. Dušane? Pa ja mogu da kažem da ne mogu da složim ovim stik, stvari ima, s tim što sada podsjetio bih na onaj predmet da li ste Temerin ili Bački Jarak kad su četiri dečaka pre jedno 4-5 godina silovali devojčicu koja je išla u 5-6 razred. Pa smo imali u drugim isto školama slične neke, da kažemo, zloupotrebe seksualnog ponašanja od strane moćnijih, to je starijih, ili grupe ka manje moćnima. Dakle, hoću da kažem da toga, nažalost, ima, a što je koleginica lepo istakla, gnusnije je i time što je to sad sve objavljeno, šerovano. Znači, nije samo jedna osoba to videla, nego, kako bih rekao, po principima fizike, to se sad indukovalo i na više različitih strana. I sad kreće i ta sekundarna viktimizacija, ali tako? Pa, krenula je. Da se vratimo na fenomen iz najave, odnosno na fenomen društvenih mreža i Viber grupa. Da li postojanje tih društvenih mreža proizvodi to nasilje? Da li zlostavljači to snimaju da bi to kasnije šerovali ili su zapravo samo ti svi sadržaji sada dostupni? Pa negde mišljenje sam da prvo društvene mreže su neminovnost i datost čovečanstva koje su u najčešćem slučaju korisne. Međutim, sa druge strane, mladi ljudi, to je možda i pitanje za nekog antropologa, sociologa, ne mladi ljudi, nego svi mi, počinjemo da menjamo naše obrasce ponašanja spram, uopšte, uslovljeni smo društvenim mrežama, brojem lajkova. Mislim da je sve vremeni bio neki film futuristički, uopšte da se ljudi gradiraju, dobiješ kredit, ono spram toga koliko si popularno, da je negde možda to i naša budućnost. Ne mogu da kažem da društvene mreže indukuju takva ponašanja i u smislu to je surovost da iniciraju. Ona možda pravi nekakav medijator i agent, pogodno tlo za njihovu možda intenzivniju distribuciju. Ali da ih iniciraju ne mogu, mislim, to prosto ljudska loša priroda inicira. Biljane, se vi slažete? Da, znači društvene mreže kao društvene mreže ne mogu da iniciraju, ali ono što jeste problem današnjih mladih, pa i u ovom slučaju i dece, jeste što kad se sa njima razgovara, čak i nakon tako nekog događaja, i kad ih pitamo čemu potreba snimanja bilo čega, jeste upravo da čemu svrha i zbog čega su nešto uradili ako to neće videti stotine, znači što veći broj ljudi. Znači, ipak se vraćamo. To je taj stepen surovosti, u stvari, koji pokazuju
kad su u pitanju, recimo, ovakva dela u školama, čime se ja bavim, što oni zaista žele da taj snimak proslede na što veći broj adresa. To znači da, da oni to rade da bi to snimili i da bi onda to prosledili dalje. To je ipak odgovor na to pitanje. Da, ali poenta zbog čega, odnosno cilj zbog čega to rade, znači ne da bi ponizili to dete, odnosno žrtvu, nego da bi oni u očima svojih tih pratilaca ili već prijatelja kome su god slali te snimke, bili veći idoli, vođe, lideri u školama i tako dalje. Izgradili taj imidž za koji oni smatraju da je prigodan. Ajde da onda se... Imidž tih opasnih momaka koji inače u današnje vreme kod mladih vrlo popularno. Zašto je imidž takav utemeljen i zašto neko ko je zlostavljač može da bude mangup u osnovnoj školi? Pa, složio bi se da ove je kod nas već duže vreme popularno, to se šalimo, ali nažalost je istinito da ove žene se trude da izgledaju kao jel, ove, sponzoruše, a, odnosno starlete, a muškarci kao zaštićeni svedoci. Vidite, to su vrednosti koje nam se nameću. Svi smo počeli da stavljamo pojaseve za dve, tri nedelje, ja se toga sećam tamo krajem 90-ih, od jedan put smo svi, dakle, društvo... Zato što je kažnjivo. Naravno, društvo i taj nosio, društvo je nosioc vrednosti, a vrednosti se menjaju u nekom društvu. Znači, ja direktno mogu da, eto kažem, iz ove moje pozicije nekog, da je neko ko rukovodi ovom državom odgovoran u smislu koje će se vrednosti, odnosno utiče direktno na odgovornost, odnosno na vrednosti koje će biti implementirane. Mislite da baš to dolazi sve sa vrha države i ne da... Mislim, ne, naravno da ne mislim na vrh države. Razumete, evo, opet, eto, daćemo fenomen i neće mi biti prvi put javno da govorim, ne znam, o farmi, o ovim reality showima, gde se jasno filtriraju, da kažemo, produciraju, potom i režiraju sadržaj koji se dalje emituju. Razumete, gde danas nije bio dan nikakav na farmi, po mojoj nekoj proceni, ako nije bilo, ne znam, dve, tri tuče, dve, tri golotinje ili ne znam, nije dvoje to nečeg što se u nekom studiju režira i smišlja u kom pravcu će dalje epilog svega toga da ide. I onda plus toga, mediji nakon što izađu ti svi likovi iz takvih nekih zatvorenih prostora, kaveza, kako god zvalite realitije, kad izađu, prosto negde mediji prate sa kim su ručali, šta su kupili, gde su prošetali, gde se šišala. I onda nekako, znate, kad imate dete koje ima 12-13 godina, koje formira negde svoju tu ličnost, seksualnost, znači, a sad govorimo o devojčicama, i sad vidi da je tamo nekada, sad ne imenujemo, prošetala Novim Sadom, otišla u tu i tu teretanu, kupila to i to i prosto negde čitava javnost je usredsređena na takve neke, pa mislim, kako bih rekla, bezlične, mislim, totalno nebitne ličnosti u našem društvu, ali opet, sa druge strane, ako je nebitan, zbog čega se sad svi mediji pišu o tome? I kako da vi sad objasnite detetu od 12-13 godina zbog čega je ta neka osoba nebitna, da ništa nije uradila, da nije obrazovana, da se nije školovala, a opet svi pričaju o tome gde je ona ručala. Znači, dolazimo u zaista jedan problem kao društvo, gde negde i porodicu stavljamo u problem kako da objasni sad roditelj da je bitno se školovati, a ne da bi se šetalo, jel, po centru grada kao što je. Dobro li možemo da objasnimo svoje dece? Evo mene, moja ćerka od 11 godina, isto pre nekoliko dana pitala mama šta je to starleta, jer je negde u kraju videla neku starletu i ja sam im samo kratko objasnila, su starlete devojke bez zanimanja koje na nemoralan način zarađuju novac i da to nije ništa dobro. Jel možemo pa možda ne, vidite tako? Ovako, ne, prosto dinamika razvoja ličnosti mladog čoveka funkcioniše po jasnim principima. Dakle, uticaj porodice je tu negdje jasan, direktan, do 1-12. Godine, nakon toga širi sredinski faktori preuzimaju. Dakle, ono sa čime se dete susreće. Mi možemo da napravimo nekakav roditeljski algoritam, da kažemo, ej, ići ćeš mi, ne znam, matematiku, košarku, klavir. O klavir ovam onam, a nećeš mi vitlati, ne znam, ispred i ložiti se na pepu prasati i tako dalje. Ali je taj uticaj naš na tom negde kontinuumu nezavisnosti... Nije peba prase, nego baka prase, da. Pa, dobro.
Znači, ali negde naš utjecaj na tom kontinuumu između 12. i 23. četvrte godine sve manje opada, 23. četvrte oni se nama vraćaju ukoliko su ti koreni bili zdraviji. Znači, negde zaista direktno odgovornosti na nama i na pojedincima da ili ćemo da klikćemo na te starlete, da, odnosno da ih lajkujemo, ne lajkujemo, gledamo, ne gledamo, ili prosto ćemo da ih ignorišemo. E sad, taj sekundarni problem što ste lepo istakli, uopšte, pa posle se sve to razvlači po medijima, pa ovamo, pa onamo. Vrlo pomno. To je ono isto antropološko pitanje, čije je, da li zemlja onog čije je stado ili je. Istraživanje iz medija su pokazala da onaj ko upravlja medijima utiče na narod. Znači, nije da naš narod željan starleta, možda je željan koncertnih klavira i ne znam, nastupa, ali je negde iz te pozicije vrlo jasno da je odgovornost na onima koji plasiraju vrednosti u ovoj državi. Ja bi sad malo dovezana na onaj početak da smo uopšte od čega smo krenuli i dodao još jedan moment, negde, ajde, iz moje profesionalne prakse. Vi imate ogroman procenat, nećemo da korespondiramo sa kojim, neprijavljenih vidova nasilja. Znači, nasilje koje ima isto tu jednu ogromnu težinu, ali koje ostaje ispod radara, kako institucionalnog, tako roditeljskog, tako ljudi koji se bave u školama sa uopšte različite vidovima nasilja. Gde je jako važno i upravo je ovo i apel funkcija svih nas koji se bavimo nasiljem, vi kao novinar, mi kao direktni u direktnom odnosu sa mladim ljudima i žrtvama i počinjacima nasilja, da apelujemo da se nasilje mora prijaviti. Jer nasilja nema ako se ne prijavi. I zato je jako i važan ovaj moment. Ti roditelji što su prijavili, jer uopšte, i konačno, sad još mala digresija, vrlo su često upravo deca sa posebnim potrebama, nedovoljno mentalnom razvijenošću, vrlo često žrtve, konkretno i seksualnog nasilja. Nešto kasnije ćemo razgovarati o tome i o inkluziji konkretno, ali ajde sada da prokomentarišemo taj stupanj zrelosti. Dakle, ovde se ne može reći da je to dečija ludost u pitanju i da se neka šala otrgla kontroli. To su dečaci 8. razreda. Šta možemo da kažemo po pitanju njihove zrelosti? Pa, ovako, oni de facto su zreli u nekoj svojoj kalendarskoj dobi. Činjenica je da se razvoj seksualnosti negde spustio, ne samo razvoj seksualnosti, nego ulazak, negde statistika je 15,4 godine kod dečaka, ulazak u seksualne odnose, devojčice nešto kasnije, govorimo o proseku. Ali uopšte dostupnost seksualnosti, odnosno simbola seksualnosti od obnaženih, ne znam, žena, sadržaja na internetu, ne kontrole interneta, i uopšte razvoja te negde, da kažemo, ranije smo mi razgovarali u emisiji nekoj, o toj devijantnoj nekoj seksualnosti, je deci sve dostupnije. I prosto oni su hormonski aktivni, sad eto već to je 14. 15. godine, ali su i pod ogromnim uticajem, spoljašnjim uticajem, provocirajućim spoljašnjim uticajem koji dolazi da li iz ovog društvenih mreža. Mislim, ovde sad me asocira na one snimke devojčica 12-13 godina, gotovo obnaženih, u koje kakvim pozama i da je to sad prihvatljivo, mislim. Dobro, ali ovde se ne radi ni o kakvoj seksualnoj konotaciji, oni su ovo striktno uradili zbog... Pa ne, ovo je čist sadizam, znači oni su izlostavljali ovog, što se kaže, eto, da dobiju neki poen, kako se zove na internetu, i oni treba da budu ozbiljno kažnjeni. I ko je ovde zakazao sada? Svi. Znači, baš sam u poslednjih par dana stalno pričamo na ovu temu, prosto negde vaše kolege, i na to pitanje ko je zakazao, znate, ovo, ta deca nisu od juče takva, znači, nije se to desilo pre 7 dana ili kad 18. Prosto ti neki oblic devijantnog ponašanja kod te dece se morao pokazati ranije. Ja sad nisam psiholog, prosto negde, ali i kad se razgovaralo i sa školom, i sa sredinom, i sa vršnjacima njihovim, oni jesu bili nemirni, kako oni to sad kao nešto blaže kažu. Znači, već su tu postojali neki znaci da se sa njima treba pojačano raditi. Ko je zakazao, ja uvek idem prvo od roditelja. Znači, ne možemo mi da krivimo medije ili Farmu ili bilo koji taj reality ili bilo koji uopšte uticaj. Znači, prvo roditelji. Znate, ja i već godinama gostujem kod vas na televiziji i stalno i konstantno govorim da odnos roditelj-dete, ne treba mi sada da pričamo kako treba da se volimo, kako smo mi sad najbolji drugari, ne, ja sam i roditelj.
Znači, ne možemo mi da budemo najbolji drugari i da se ona ponaša prema meni kao prema drugarici. Ali da ima tu slobodu i da smo izgradili taj odnos, da ona meni može u svakom trenutku reći da ima neki problem, to da. Vi imate danas roditelje koji decu od najranijih godina, znači već u vrtiću, po ceo dan šalju na neke aktivnosti. Do pet je u vrtiću, od šest do sedam je na engleskom, od sedam do osam je na sportiću ili u igronici, dođe u stan, istušira se i spava. Znači, nema komunikacije, nema kontakta. No, ali to se i karakteriše kao nešto na što se treba ugledati, jer je učiteljica pre neki dan u odeljenju rekla, ugledajte se na tu i tu devojčicu koja je po ceo dan na aktivnostima na šahu, na matematici, na klaviru, na ne znam ni ja čemu. Nemam ja ništa protiv slobodnog, korisnog, iskorišćenog slobodnog vremena. Ja sad pričam o vremenu koji ostaje roditelju za kvalitetan. Naravno. Znači, nema tu minutaže, ne možemo mi sad da kažemo potrebno je 15 ili pola sata, ili sat vremena. Znači, kvalitetno vreme, neka bude 2 minute, ali da dete oseti da ste vi tu. Da roditelj bude potpuno posvećen. Vi imate, ja ne znam da se vi sećate pre recimo nekih 10 godina, kada je postojala inicijativa da računari stoje u dnevnoj sobi. To je bila inicijativa Net Patrole svojevremeno, po ugledu na neke zemlje Evropske unije. Iz čistog razloga da kad dete, znači do 12 godina pričamo za decu, kad su na računaru, odnosno online, da bi roditelj mogao u dnevnoj sobi da pogleda, da iskontroliše prosto sadržaj. Naši su se roditelji pobunili jer su rekli kao pa kako da ja sad da dijem neko svoje vreme ako će ono biti tu za laptopom ili za računarom i smetaće mi. Ne kao neka njega u njegovoj sobi. Znači, prosto mi moramo da menjamo svest, znači, za mene su zaista kao neko ko godinama radi s ovom populacijom i s ovim problemima, su krivi roditelji. Znači, nemojte zaboraviti da roditelj poslednji sazna. Ja negde kao neko ko se zaista bavi s ovim problemima, postavljam pitanje, ja kao roditelj, kako je moguće da dete neko izvesno vreme ima neke aktivnosti koje su nedozvoljene, ajde sad da baš onako ublažimo maksimalno sve ovo, a da vi to niste primetili. Ili kako je moguće... To se često dešava. Znači, e pa to vam je u stvari odgovor u samom odnosu naše porodice, u samom odnosu deteta i roditelja. Mislim, kako je moguće, jer dete mora da ima promene ponašanja, vi to bolje znate, ali bez obzira da li je nasilnik ili je žrtva. Čak i u ovom slučaju je majka čula da postoji neki snimak. Znači, u ovom konkretnom slučaju je mama čula da postoji majka neki... Majka žrtve ili majka... Majka nasilnika. Je čula da postoji neki snimak i zamolila je svog starijeg sina da vidi o čemu se tu radi. Znači, ona je verovatno sumnjala na svoje dete, ako je tako bila zainteresovana. Znači, već je počela, to je prošlo neka 2-3 dana, znači, već je počelo da kruži taj snimak po mestu, Bačkom Jarku, i ona je žena to negde čula. I ona je zamolila. Znači, sad vidite, od stotine snimaka koji su podeljeni u ovom konkretnom slučaju, niko od dece koje su imala taj snimak nije to rekao svom roditelju. Niko, znači nijedna jedina prijava nije bila, bar ne zvanična u školi. Šta možemo onda da kažemo po pitanju toga? Pa tajnovitost, nećemo da se mešamo u tuđe poslove. Znači negde naše kolektivno ponašanje, opet se vraćam na vrednosti, naše kolektivno ponašanje, neću ja da se bavim tuđim poslom, neka možda upadnemo u neki problem. Nema solidarnosti, nema empatije među našim narodom već dugo vremena. Mislim, frapantan je, to je baš poražavajući podatak, da niko od eto, ako je postoji, mislim, može da se proceni u kojim... kom procentu je podeljen snimak, ali da niko nije imao potrebu da to na bilo koji način prijavi, to je već poražavajuće. Mislim, od roditelja. Sigurno neki roditelj to sazna. Nekako nam se čini da su nam ruke vezane, da je kaznena politika blaga kada su u pitanju maloletnici i da mi nemamo prosto mogućnosti da sprovodimo prevenciju. Šta onda da radimo? Nije, ne. Znači, kaznena politika, odnosno kazna nije prevencija. To je represivna metoda, ali to se samo pokazalo kao učinkovito. Odnosno, znači, može da bude jednim delom preventivna mera, jednim delom. Ali na nama, na društvu, na školi, na roditeljima, na medijima, jeste da preventivno radimo direktno s ovom decom. Evo recimo upravo ovo, naša deca nemaju empatiju, znači nemaju dovoljno razvijenu empatiju da prijave, da kažu ovo nije u redu.
Znači, zaista ne želim da gledam ovo, hoću da prijavim razrednom starešini, bilo kome da su prijavili. Znači, mi treba te preventivne mere da sprovodimo. A kaznena politika protiv ove dece i jednog i drugog dečaka su podnete krivične prijave. Protiv roditelja? Ne. Protiv dece su podnete krivične prijave. Protiv dečaka koji je snimao, podnete krivična prijava za pribavljanje i skladištenje i distribuciju dečije pornografije, a protiv dečaka koji je vršio ovaj, te seksualne radnje da, nad tim detetom, je krivično delo seksualno iskorišćavanje deteta u pornografske svrhe. Znači, vrlo ozbiljno krivično delo. Tako da mi još uvijek ne znamo šta će biti na kraju sa tim, ali negde, znači, meni je to negde primarno kako će oni biti kažnjeni, jer delo je već učinjeno. Pa kakve su kazne? Kako one mogu biti kao lice od 14 godina kažnjene i dušene, mogu, kao sudski zavisim, vešak? Pa ne, kao veštak, prvo, negde lično sam ja stanovište da mi imamo jedan izuzetno blag penalni sistem i koji nigde ne postoji. To su velike promene u društvu koje moraju da se napravi uopšte jedna atmosfera, da se napravi potpuno drugačiji penalni sistem. Daću samo primjer da se deci za određena teška krivična dela u Americi, u većini američkih država, sudi kao i odraslima. S tim što do 21. godine kaznu do punoletstva po njihovom kaznu izdržavaju u zatvorskim sistemima koji su prilagođeni adolescentima. Čak i bio oni poznati neki film gde iz dečije igre, pa je neko završio zatvor 20 nešto godina. Kazna, pored toga što vi kažete, to je represivna mera za pojedinca, kazna je preventivna mera za društvo. Razumete, vi kad nekom izreknete kaznu, odnosno kad nekom pošaljete u zatvor, ukoliko se jel dokaže da je taj neko kriv, vi na taj način štitite društvo, a u preventivnom smislu tu osobu resocijalizujete. I upravo su ovi uzrasti možda i ključni za prevenciju nekih ozbiljnih krivičnih dela koja bi nastala u 30. 40. i 50. godini. Šta još hoću da kažem, odnosno šta u stvari hoću da kažem, svi mi koji smo služili pravu vojsku svojevremeno, to je negde jedno vrlo jasno demonstriranje šta je u stvari zatvor, kako je izgleda zatvor. Pod znacima navoda ustaješ kada ti neko kaže, radiš šta ti neko kaže, jedeš kada ti neko kaže, kupaš se, čak i one osnovne životne potrebe. Jednostavno ti razviješ jedno averzivno ponašanje prema obrascima koji tebe direktno vode u zatvor. Dakle, vrlo je važno je ovaj penalni sistem i baviti se i srediti ga. I postoje sad vaše pitanje je bilo koje su jasne, konkretne mere usmerene na počinjenje krivičnih dela, mislim, ovo je i teško delo nad nemoćnim licem i to je duplo veća kazna, sad da ne licitiramo tačno koliko, ali mnogo, mnogo ozbiljnija kazna i uopšte ta kazna mora da se sprovede. Jer sutra preko sutra, kažem, neće nekom drugom ni to pasti na pamet, a i ta ista osoba će možda u ove 2-3 godine, u toj adolescentnoj dobi, u nekoj kazneno-popravnoj ustanovi karakteristični za mlade, naučiti da više time neće da se bavi. Pa šta možemo da očekujemo? Evo, ako oni sada u osmom razredu se ponašaju ovako i imaju ovakve ispade, šta će biti sa njima u srednjoj školi kasnije? Mene pitate? Da, kao psihologa. Dobro, pa vidite, kako bih rekao, sad ajde da uzmemo, to se zove patobiografska analiza svega ovog što se tu desilo. To je verovatno, mislim sad, ako oni nemaju do sada nekakvih krivičnih dela koje direktno govore o poremećajima ličnosti, tipa antisocijalni poremećaj ličnosti, koji bi podrazumevao nanošenje teške telesne posledice, mučenje, zlostavljanje, paljenje, rušenje i obrasce tog ponašanja. Dakle, mi ne možemo da govorimo u pravcu da je to jedna antisocijalna ličnost koja tačno postoji u određenom broju po statistikama, ali možemo da kažemo upravo u jednom devijantnom obrascu seksualnog i uopšte ponašanja, da mislim, gde je tu seksualna potreba da vas zadovoljava neko ko je nedovoljno mentalno razvijen ili dete sa posebnim potrebama, ne znam koja je kategorizacija, koja je razlog biokategorizacije. Znači, tu ne možemo da govorimo o nekoj seksualnosti, nego možemo direktno da govorimo o jednom sadizmu i jednom maltretilačkom ponašanju koje je očigledno na društvenim mrežama, inače se ne bi toliko šerovalo, je vrlo popularno. Ja kažem, mi smo sad možda uhvatili se na vrh ledenog brega. Ko zna šta tu još postoji i šta se tu dešava iza svega toga. Evo, Biljana, kakve su vaše informacije i u sklopu koordinacionog tela i šta se dešava po školama i koji su neki najdrastičniji primjeri tog vršnjačkog nasilja?
Pa ne znam šta bih vam rekla, najdrastičniji. Mislim, vršačko nasilje, kad govorimo o cyber prostoru, cyber bullying je vrlo zastupljen. I prosto negde i u poslednjih godinu dana, zbog cijele ove situacije s epidemijom, su naša deca više bila online na nastavi nego u stvarnom životu. Samim tim su imali i mnogo više vremena da se bave tim nekim aktivnostima. Mi ćemo imati tek koordinacijalno telo, tačnije izveštaj, škola, kvartalni izveštaj za neke dve nedelje, pa ćemo vidjeti u stvari kako stvarno stojimo sa tom nekom zvaničnom statistikom kad govorimo o nasilju. Ono što mogu da vam kažem jeste da cyberbullyinga ima, zloupotrebe interneta ima, a kad kažem interneta mislim na kompletno na sve mreže što koriste naša deca i mladi. Ono što se konkretno u Novom Sadu radi, a to jesu preventivne aktivnosti, znači razgovori sa učenicima, razgovori sa roditeljima, sa prosvetnim radnicima, način kako se koristi, koje su moguće zloupotrebe, kako prijaviti, kome prijaviti. I negde smo izvukli i pouku iz ovog slučaja koji se desio u Bačkom Jarku i vidjet ćemo šta ćemo mi kao koordinacijalno telo, već tu postoje neke inicijalne ideje, kako da oslobodimo decu koja bi možda i prijavila, kako da ih podstaknemo, ohrabrimo, koja bi možda i prijavila tako neki snimak da kruži njihovom školom, a da se ne boje te neke osvete. Jer vi zaista, mi imamo situaciju da kad pitamo decu zbog čega nisu prijavili, plaši se od tog nekog nasilnika, odnosno plaši se osvete. Pa pretpostavljam da se... Tako da ćemo nešto uraditi na nivou grada Novog Sada i to kažem već u narednih par nedelja ćemo već nešto uraditi. Pretpostavljam da se to zasniva na nekom anonimnom prijavljivanju. Tako nešto će biti, da. Jer ništa drugo ne može od straha da ih sačuva. Pa ništa drugo, ali da to prijavljivanje i ostane anonimno. Jer vrlo često smo svi svedoci da jednostavno na neki način određene informacije isplivaju i da posle niko ne odgovara zbog tih i tih određenih informacija. Uopšte sami protokoli, mislim, generalno mi imamo dobre zakone koji jesu usvojeni, znači konkretno mislim na zakon o zaštiti dece od zlostavljanja, zanemarivanja, bez obzira mislim iz kog pravca ovi zanemarivanje i zlostavljanje ide. I oni jesu vrlo dobri, primenljivi i tako dalje. I njihova implementacija jeste u toku. Prosto, ni mi ne možemo, ajde opet, ovo govorim iz pozicije nekog koje je često uključen uopšte u različite procedure od saslušavanja, veštačenja, dijagnostika, kovanja čak i na institutu na kojem radimo, u okviru između ostalog tog tima za zaštitu od zlostavljanja. Mi imamo dobre zakone, krenuli smo da ih prijavljujemo, sve smo bolji, imamo sve više rezultata. Ovde govorim i na, mislim, i na tužiloštvo i na sud i uopšte na funkcionisanje screen soba u okviru tužiloštva, gde se svi ti podaci snimaju, gde se sve deca saslušavaju u prvih nedelju dana ili prvih dva, tri... U statusu posebno osetljivog svedoka. Tako je, gde eto nekim prilikama ja i nedeljom idem to da radim, kako se zove, sve to, ali prosto treba nam vremena, ali i treba nam i podrške, treba nam vremena da ti zakoni budu, odnosno, još bolje primenjeni. Znači, sad, eto, ja zaista iz moje prakse mogu da kažem da poslednjih 10 godina same procedure prijavljivanja, utvrđivanja i posle sad procesuiranja su mnogo, mnogo unapređene nego u odnosu na pre 10 godina. I to je zaista istužila što fali ljudi. I fali ljudi u mojoj branši, i fali ljudi i u samom sudu, i u samoj policiji. A roditeljima fali vremena i šta ćemo onda? Evo, ako kažemo da institucije obavljaju svoj posao i da se radi... Pa ne kažemo da obavljaju, nego kažem da se zaista ti ljudi bore. Mislim, ja sam svakodnevno orijentisana profesionalno na taj vid rada. Mi se zaista svakodnevno borimo, ali mislim, prosto moramo, ja opet se vraćam na vrednosti. Mi moramo da se bavimo vrednostima koje ćemo da promovišemo i usađujemo u našu decu. Na pojedinačnom planu, unutar kuće, unutar škole, mislim, u školi se nastavnici, profesori trude da na neki način prenesu deo svega. I negde, s druge strane, svi nosioci javnih funkcija, počevši od, eto, konkretno i mene, mislim, javnih, ali radim sa puno različitih, radim sa ljudima i ljudima koje rade u školama, treba da ponesu određen vid odgovornosti. I samo ne smemo da očekujemo da sve te institucije, sad koje ste nabrali, da preuzmu ulogu roditeljstva. Ne, dobro to... Znači, što da se vrlo, pazite, u praksi se vrlo često dešava, kažem, pošto zaista svakodnevno kontaktiram
i sa školama, i sa decom, i sa roditeljima, neka ga tu, neka je tu, pa mislim, ja ću to posle. I onda, znate, biti roditelj je jako teško. Ja to sad krećem i od sebe, znači na stranu struka kojom se mi svi bavimo, negde ste vi prvo roditelj. Biti roditelj i napraviti balans savremene dobi 21. veka koje nam žive naša deca i neke naših moralnih načela, shvatanja koje smo mi odrastali, je jako teško. Ali se prosto moramo baviti tom decom. I naći vremena za njih. Mi možemo da osudimo i da kažemo da institucije rade ili ne rade, da postoje greške i da ne postoje. Znači, to sve možemo o tome da pričamo. Ali da roditelj mora da preuzme ulogu roditelja i vaspitanja deteta, to svakako mora. I to je sad već postalo jako alarmantno. Evo, Dušane, puno smo pričali o tom ciklusu nasilja i o tome ko je ko u tom krugu, dakle, ko je žrtva, ko je pasivni posmatrač, a ko je zlostavljač. Evo, možemo to još jednom da objasnimo. Pa, statistike su takve da uvek imate, ne znam, otprilike 3% psihopata, ne znam, nekih 10% su direktne žrtve, a dalje veći deo dece uopšte delegira sledeću žrtvu i podstiče. Znači, ono, buleri, naučeni buleri, naučeni zlostavljači koji na kraju krajeva kupuju sobstvenu bezbednost na taj način. I kako da naše dete ne bude ništa od toga? Kako da zaštitimo svoje dete? Pa istakli ste da to vreme, u stvari kvalitet vremena, to je lepa priča, taj net patrola, da uopšte da imamo uvid u to što oni rade. Vidite, ja imam starijeg sina 12 godina i što se kaže fokusiraniji sam na aktivnosti tog uzrasta, isto kao i na ovog mlađeg. Sad gledam te igrice kao nenasilne igrice, Roblox nije nasilan, ali opet oni svi imaju puške, tu ok. Samo jedina razlika je kad mi on kaže, pa to nema krvi, mislim. Kao, znaš što njega nisam. Dobro, ali Roblox igraju svi. Apsolutno. Pa da li je to okej? Mislim, ja šalim se, protivnik sam profesionalno Epic Games, jer sam čitao, ne Epic Games, da me ne tuže sad, ali naišao sam na istraživanje gde Fortnite igrice, koja ima najveći adiktivni potencijal, vama su igrice isto raspoređene kao droge. Razumete, jedna droga ima jači adiktivni potencijal, znači da se brže postane zavistan, druga droga ima manje. Mislim, šah i kao igrica, nema neki, Bog zna kako velik, ali ipak ima adiktivni potencijal i nije toliko razoran. I da uopšte ja moje deci negde uvek promovišem, odnosno preprečam to istraživanje, gde ne dozvoljavam, ja tu na ovom sadu se pravi zgrada velika, jel? I veliki centar Epic Gamesa. Evo, dakle, da se vratimo za moment na ovaj slučaj. Ovaj slučaj konkretno nije ni demonstracija sile, okrutnosti, odsustva, svake svesti, ljudskosti. Dokle smo došli sa ovim? Pa sile je bilo i bit će. Da. A samo menja svoj oblik i sredstvo kako će se ispoljavati. Pa jeste. Žalosno, mislim, što, mislim, vidite, uvek ste vi ranije u istoriji i ljudi i čovečanstva imali ovakve, da kažemo, ove obrasce ponašanja. I negde poslednjih 5-6-7 vekova se vama čovečanstvo bori. Mi smo bili mnogo manje ljudi pre 5 vekova, iako smo genetski otprilike isti. Ali manje civilizovani. Znači, proces ljudske evolucije očigledno i dalje traje. Vama, ne znam, pre doba porodice je svoj oblik i formu dobile 8, 9, 10, 11, otprilike veka, kada je vlastela odlučila da se taj seksualni impuls njihovih ljudi najbolje može kontrolisati ako ih otprilike oženimo i udamo i fokusiramo na jednog partnera. Razumete? Inače, do tad je bilo da to nije ni kažnjivo i tako dalje, i tako dalje. Tako da mi civilizacijski u stvari učimo jednu kontrolu sopstvenog ponašanja. I to je ono što radimo. Dakle, ako nema nosioca kontrole, tu mislim na institucije, mislim, ja sam 74. godište, ja se vrlo dobro sećam moje prve 4 godine od marame papirne i ne znam po koje packe. Ja sam jednom dobio packe. Da li je možda problem u tome što sada deca i učenici imaju mnogo više slobode, što prosto ni nastavno osoblje ne može ništa? Ja se s tim slažem. Po meni
Lično je to tako, izvinite. Da, ali da, sad kad ste rekli, ja sam 73. godište, znači tu smo negde. Ja sam 85. znači 10 godina kasnije. Ne, hoću da kažem nešto drugo. Negde u naše vreme, kad imate dete, odnosno našeg nekog drugara, iz razreda koji ima, ajde sad kažemo, devijantno ponašanje, znači nemiran, je bezobrazan, ima smanjenu ocenu iz vladanja. Negde je nas bilo sramota da se družimo s takvim dečakom ili s devojčicom. Negde se, znači, on je bio odbačen od većine društva, znači neprihvaćen. To je to prihvatanje tog oblika ponašanja. Danas su takva deca idoli, vođe, lideri u društvu, u razredu, u školi i oni su face. Dakle, sada je to poželjen oblik ponašanja. Pa, prihvatljiv je. I poželjen, slobodno. Da. Evo, dakle, da se vratimo samo na moment na razgovor roditelj-dete. Da li to može da bude makar 10 minuta kvalitetnog razgovora tokom dana i da tu bude nešto kontinuirano i da barem znamo da smo u to vreme nešto usadili detetu? Ja to nikako ne mogu da limitiram, prosto, ja ne znam, da, mislim, znači, i kao što sam već rekla, znači, ne možemo da kažemo 5, 10 ili 2 sata. Ali da se uvede kao nešto svakodnevno, znači, nije bitno vreme, svako koliko može. Pa ne bih ja, mislim, roditeljstvo se i odnos i ta gradnja porodice i odnosa između dece i roditelja ne možemo da limitiramo sa nekim vremenom. Da sad kažemo, aha, vi sad morate da budete pola sata s vašim detetom. Prosto negde roditelj treba da oseti kad dete ima potrebu. Znate, dete jeste malo, ali negde čovek je individuo za sebe. I on možda, recimo, danas mu se ne priča. Mislim, danas jednostavno ima pravo da se povuče u sebe, da crta, da čita, da gleda televizor. Znači, negde... A na nama odraslima, na roditeljima je da prepoznamo kad je trenutak da mu priđemo, da ga pitamo šta nije u redu, a da pre toga imamo tu svest, taj odnos da sme da kaže. Znači, mi kad smo radili istraživanje pre par godina u Novom Sadu i kad smo pitali decu zbog čega ne bi rekli roditeljima da imaju bilo koji problem, znači vezano je na internetu, rekli su, znači, svih odgovor njih je bio kazna. Znači, dakle, ako stvaramo taj odnos u porodici, a da on ne sme da kaže za neki problem, jer će biti ti si kriv, ja sam ti rekao da ti ne treba taj Facebook, Instagram, Twitter ili šta god već, onda dete se neće ni poveriti roditelju. Znači, prosto moramo da nađemo neki balans. Zato ne postoji recept, znači ne postoji tabletica koju ćemo da popijemo i da to, znači, nađemo taj negde, da li je to 15 ili 20 minuta. Znači, moramo da poznajemo svoje dete, moramo da se bavimo prvo nama, pa onda našom decom i našom porodicom i onda ćemo negde već naći balans i nas, i institucija, i društva. A problema je bilo i bit će. Samo menjaju negde oblik, prosto problemi koji smo mi imali u našem odrastanju, to je sad već onako zastarelo poprilično, sad dolaze neke nove generacije koje mi odrasli treba da razumemo, da shvatimo, da naučimo te sad neke nove njihove načine života. Moramo da ih propratimo u tome. Znači, moramo da ih propratimo upravo tako i moramo da budemo tu kao negde oslonac, da oni znaju da ako imaju bilo kakav problem, bilo šta, da imaju tu negde bazu, kao što je porodica ili mama ili tata ili kum, znači bilo ko komu je blizak i komu je srodan, da možda mu kaže za te neke probleme. E sada, jedno svevremensko pitanje, dakle, mi pričamo o poremećenim merilima vrednosti, o tome kako deci treba usađivati prava merila vrednosti. Da li smo mi kao roditelji, svi nisu sigurno relevantni da to učinimo i da možemo da pustimo svoje dete da uči po našem modelu? Pa zato imaš institucije. Mislim, negde ja bi se... Zato imaš pomoć, da. Nadovezao bi se malo prije, mi izostala ona rečenica. Potpuno je činjenica da svako dete zaslužuje svoju modlu za vaspitanje. Ovde govorimo o otvorenosti za komunikacije. Da to dete ima kanal da tebi slobodno nešto kaže. Dakle, bez osude, ovamo, onamo. I da jednostavno si ti tu i da ti prihvataš to tvoje dete od kad se rodilo, znači od prvog dana. Da jednostavno se ono dobro osjeća u tvom odnosu. E sad da se vratimo na ovo, nasilje ima mnogo više nego ranije. Nego pre 20 godina, pre... Prijavljenih slučajeva. Uopšte, ne samo prijavljenih slučajeva, nego uopšte, to je ono kad smo se dotakli nasilje kao prihvatljiv oblik ponašanja, a nasilje je sad postalo poželjen oblik ponašanja. Pa nikad niste imali više borilačkih sportova u Novom Sadu, mislim, na nije bilo, ne znam, judo, karate, kao i to je to, mislim, sada od MMA, uopšte popularizacija... Pa, ali sportisti koji to treniraju na ulici, to ne demonstriraju, to su svi rekli, to je uvek tako. Da, pa bar ovi koji dođu u studiju, ovi koji naprave rezultat,
u ringu, razumete, a njih 99% trenira to da bi se u najčešćem slučaju odbranilo. Ne da bi napalo nekom, da bi bilo bezbedno. Dakle, nasilja, ja mnogo više ima, ima ga zato što ga tolerišem suštinski i ono jednostavno kao neka bolest se raširila i čini se samim tim i poželjno. I kako onda to iskoreniti? Ili bar svesti ga na minimum? Znamo da ne može da se iskoreni nikakav vid nasilja, ali da se svede na minimum. A ne postoji društveni, znači čak i one prve zajednice su imale neke oblike nasilja, znači prosto ne postoji društvo koje nema neke oblike nasilja. Znači ono što mi možemo jeste da na kraju krajeva i svojim ponašanjem, jer mi smo modeli našoj deci ponašanja, da li ću ja psovati u saobraćaju, da li ću ja gledati. E sad ponovo se vraćamo na onu farmu, vašu nesrećnu. Znači, ako dete koje ima 5, 6, 7, 8, 10 godina gleda da svaki dan da ja pratim taj neki program, ono će prosto negde sesti sa mnom i gledati taj program. Znači, više, gotovo niko od nas ne gleda TV, problem je što ti sadržaj izlaze na portalima, izlaze svuda. A gleda se, verujte. TV? Da, gleda se. I kod dece isto? Da, gleda se. I ja recimo imam primer, kada je bilo istraživanje prošle godine, preprošle godine, ja stalno zaboravljam u koronu, u Novom Sadu, veliki broj dece, školaraca, posećuje kockarnice. Sada recimo imam primer, apropo ovoga, prvi put su otišli u kockarnicu, tu sportsku kladionicu, ili već kako se zove, sa roditeljem, sa tatom. Znate, prosto negde moramo mi, znate, najlakše reći, krivi su mediji, krivo je društvo, krive su institucije, policija, škola, misli, kogod. Sačekaj, ti si ga odveo prvi put u tu kockarnicu. Znači, mama je prvi put odvela dete ili dala saglasnost da se urade usta, ili, evo, najbanalniji primer, i s tim možemo komotno i da završimo. Nije još vreme za završavanje, imamo još 20 sekund. Znači, 8. razred, recimo, deca, samo pogledajte ispred sala škole ili već gde se prave mature. Te devojčice imaju 13, 14, 15 godina, to su, mislim... Slobodnije obučene, provokativnije. Vrlo slobodno obučene u odnosu na godine i fizički negde razvoj. I pritom psihički razvoj, to upravo, znači psihički razvoj da može da iznese tu kratku haljinicu ili majicu dekoltiranu ili nokte već kolike. Znači prosto negde, tu možemo da vidimo. Znači u 8. razredu, mi sad ćemo ture u junu mesecu. Znači, zaista je strašno pogledati na što nam liče deca, koja su deca, psihofizički su deca, a izgledaju zaista starije 10 godina. I sve bi sad malo nadovezao, a nije tako u inostranstvu, nije u drugim zemljama. Nije, naravno, nije. Znači, postoje ogromne, ja sve znam, Bugarska, Ukrajina, Srbija, mislim, to je nekde naš luk, gde opet se ja navraćam na vrednosti, gde se u stvari ko šta ima da ponudi, primitivna razmena, ova ima novaca, mišića i seksualno, mislim, to su negde, da kažemo, te tri, top robnih razmena. Pa, otprilike, da. Dobar dan, nema naravno toga u inostranstvu kada prošetam ulicama Italije, Nemačke, Pariza, nikada nećemo videti žene koje su našminkane jako, koje nose štikle, koje su provokativno obučene u podne, toga ima kod nas. Puno implanata. Jeste, tako je, da, i priča se da to što Srbije ima da ponudi su silikoni, ali to je negde trend kod nas i šta mi onda sa tim da radimo? Kako da se izborimo kao roditelji? Istekli smo sad lepo taj moment učenja po modelu, gde jednostavno na konto... Gde mi treba da imamo veliku odgovornost da mi budemo model? Pa da smo svesni toga da smo i mi prvi model, osnovni model. Ja sam od oba sina doživeo sa jedno 4 godine, pa šta će, kad sam ih pitao šta želiš da, šta će ti budete kad prosti, pa u bojici se rekli, pa kako, šta, pa ti. Gde se dobio i od jednog i od drugog jasnu poruku da izrazito moram da vodim ponašanje, jer negde generalno ja lično i intimno doživljam roditeljstvo kao produžetak mog života. Ja nastavljam da živim kroz moje dete. Jednostavno, taj negde, da li je to dah, duh, energija, šta god, će se i kroz moje vrednosti koje ja nosim sa sobom i uopšte preneti dalje kroz živote moje dece. Naravno, updateovani, upgradeovani sa onim šta im ja dozvolim da igraju u Robloxu, ovom i tako dalje. I dozvolio bih s druge strane i roditeljima da
zabrane neke stvari svoje deci. Mi vrlo često pristupamo, odnosno prihvatamo neke kompromise, jao, bit će diskvalifikovan i odbačen od strane vršnjaka, ako ne znam, da li ne igra tu igricu ili ne nosi te i te štikle, takve i takve miniće. Mi imamo puno pravo da njima zabranimo neke stvari. E to je, mislim, da je u modernom roditeljstvu, barem na ovom podneblju, zanemarano, jer su roditelji ustuknuli usled promocije tih silnih prava. Sloboda deci, da. I oni su svi upućeni u svoja prava, ali niko ne govori o svojim obavezama. Dakle, ta deca uvažavaju sva prava, a lišeni su svake odgovornosti. Ali mislim da je to i linija manjeg otpora. Pa ima i to, da trčimo za standardima nekim lovom i da... Da kompenzujemo, negdje imamo, svesni smo da nismo ga videli dva dana ili ceo dan sam radila, nisam ga videla, pa ćemo kupiti, ne znam, neku igračkicu da to kompenzujem. Znate, i onda se, mislim, kako dete raste, ta se igračkica menja, jel više nije... I postaje skuplja. Znači, postaje skuplja. Tako da negde ima tu i naših, znači mi kao roditelji, mislim da kompenzujemo umjesto... Da kažemo, to ne može, prosto ovo je život, ne možemo da ga gledamo runičastim naočarima. Znači, prosto ja moram da radim, ti si tu. A postaviti granice jasne. Znači, vrlo jasne postavljene granice, šta je dozvoljeno, šta se toleriše, a šta se prosto, znači, ne toleriše. Ali ako mi proćutimo jednom učinjeno nešto što oni, znači, urade ili propustimo, znači, naše postupanje u tome, oni će to prosto shvatiti kao normalan i dozvoljen. Znači, dozvoljen način ponašanja. I onda će biti sledeći put, a kada budemo gradili zbog, ne znam, loše ocenje ili čega god, će reći, a što mi to nisi rekao prošli put, a kada je bilo tako isto? Znači, prosto mi moramo budemo dosledni šta može, šta ne može, o čemu možemo da razgovaramo, o čemu ne možemo, prosto da vodimo uopšte polemiku. Ja sam ti roditelj, ja sam rekla malo pre, mi možda da imamo neki drugarski odnos, ali sam ja roditelj. Znači, ne možemo da gledamo meni kao, ne znam, kao ne smo, mislim, drugarice. Ne, ja sam ti mama. Znači, nisam ti drugarica. Znači, prosto negde moramo samo jasne odnose u okviru porodice, u okviru odnosa nas i naše dece. Samim tim ćemo dobiti i ono da sutra, a kada bude imalo bilo kakav problem, nedoumicu, bilo koje pitanje kada bude imalo, će moći da vas pita bez one osude, bez straha, bez sramote koja postoji u okviru porodica nekih. Znači, moći ćemo da razgovaramo o nekim stvarima koje su normalne i za uzrast, i za... samu situaciju koja nam se dešava. Jedno pitanje sam propustila da postavim, a tiče se te polarizacije muškarci i devojčice kada je u pitanju nasilje. Negde je struka stava da su devojčice čak i okrutnije u tom verbalnom nasilju. A kada govorimo o internetu i o cyber prostoru, uopšte cyber bullyingu, tu su devojčice mnogo okrutnije. Negde je to i očekivano, zato što one mnogo... duže, više i češće koriste društvene mreže. Dečaci obično igraju igrice i tu negde se zasniva njihova sfera interesovanja, uglavnom. Razvojne standarde su drugačiji. Su drugačiji. Devojčice su mnogo aktivnije na društvenim mrežama, prate raznorazne na Instagramu i negde su samim tim zrelije, sajber zrelije od dečaka. Stepen surovosti, to je ono što ja stalno vraćam, stepen surovosti koje deca mogu da izraze putem društvenih mreža u smislu kačenja videoklipova, fotografija, komentara, osuda, da se udruže na Viber grupe protiv, ne znam, neke devojčice, pazite, u recimo trećem razredu osnovne škole, je zaista neverovatan. A kad mi pogledamo, s jedne strane imate dete koje je dete u svakom smislu te reči i zakonskog i psihofizičkog, a s druge strane imate... Ono što rade pokazuju zaista stepen zrelosti, odnosno surovosti koje mogu da iskažu u tim godinama koje imaju. Tako da su devojčice zaista u sajber prostoru, na internetu mnogo surovije i mnogo više prave problema nego dečaci. Dušane, kakav je vaš stav? Po pitanju razlika i polnih razlika između... Ne polnih razlika, nego razlika u surovosti i u tom verbalnom prosto nasilju. Pa ne, generalno, devojčice su zrelije, mislim i tu je negde ta razlika, oni se izjednačavaju tek negde sa potpunom polnom psihoseksualnom zrelošću oko 18. godine. I uopšte, po drugačijim principima, hormonskim funkcionišu. Dečaci, ove, ne znam, 12-13. godine su impulzivni i skloni razvojnim oblicima ponašanja, gde devojčice, usled manjeg broja hormona tog i tog tipa, reaguju perfidnije, znači imaju bolje kontrolne instance ličnosti na tim uzrastima.
I konačno, malo su potkrepljene i edukovane od strane mama. Dakle, devojčice se ponaša onako kako se ponaša njihova mama. Ako je mama neka, da kažem, online aktivistkinja koja na grupama ne znam nije šta, naravno će dete sebi da daje za pravo i kad vidi mamu da ceo Boži dan drnda na Instagramu. To su ti modeli ponašanja, stvari uzori koje... Da, da, i s druge strane dečaci vitlaju napolje igre i tako dalje. I oni, mislim, eto i tipičan primjer iz mog ono bližeg okruženja. Ja pogledam Breljinu grupu, njega ne zanima, ono 2500 nepročitanih poruka, mislim, kao da, ono, oni se svađaju, tata, tamo. I ti onda uzmem ja malo kao to proučim, što svim roditeljima dajem za pravo, da imaju potpuno pravo da gledaju telefon svog deteta. Mislim da je to poželjno i normalno i bezbedno, protektivno. I on jednostavno kaže, oni se tamo svađaju, mene to ne zanima šta je to da gledam, mene to... Tako da tu su te razlike, međutim te razlike se smanjuju i oni postaju sve... bliži, prosto u negdje u 21. godini, gde konačno, eto, meni, devojčice i žene su sklonije verbalnom nasilju uopšte nego muškarci. Uopšte, kod samih krivičnih dela, razumete, isprovociraju, mislim, odvratno je to... Podstrekuju. Podstrekuju, recimo, da, često nekakve akte, ali takve su razlike još od malena, tako da... Jedno bitno pitanje smo propustili da postavimo, to je da razgovaramo o tome, a tiče se inkluzije. Dakle, inkluzija je sve zastupljenija, puno se o njoj priča i negde je ona proklamovana kao dobar model. Međutim, sad smo na ovom slučaju videli da to možda baš i nije tako. Pa ne bi ja vezivala ovaj slučaj, mislim, što se desio za inkluziju. Znate, ovi nasilnici obično biraju slabije od sebe, znači ne obično, nego biraju slabije od sebe, u ovom slučaju je to bilo dete sa posebnim potrebama. To možda bude dete koje je recimo mlađe od njih 2-3-4 godine. Znači isto bi se desilo i da je zdravo dete. Prosto negde, znači inkluzija je kod nas već neke 20-ta godina, ja mislim, da se sprovodi. Ali u poslednje vreme je baš jako zastupljena. Pa jest. Puno se pažnje tome pridaje. Pa ne, imate mnogo veći procenat inkluzivne dece, odnosno uključene u sistem. Pre 15-20 godina ih je bilo manje. Izvinite, nastavite. Da, imali su, zato što prosto negde, im sad negde, pogledajte, i ceo grad je oblepljen sa plakatima da imaju pravo da idu u redovne škole. Znači, ono što mislim da s ovim slučajem, da su samo slabost tih, u stvari, nasilnika, jeste da se iživljavaju na decom koje je bolesno i koje prosto ne može da im odgovori na koji način, jer prosto nije svesno ni same radnje, a ni posledice samog tog dela. Tako da, mislim, da to ne veze sa inkluzijom. Da bi se to desilo i da je, recimo, dete mlađe od njih 3-4 godine. Da. To govori o njima u smislu, baš to je prava oblika sadizma, odnosno zlostavljača, da se ti dovodiš nekog, da li moralno, verbalno ili fizički, u poziciju s kojom ne može da se odbrani, da se brani. Pričali smo, jer beš jednom letu sa tome. Vidite, ja negde, apropo inkluzivnog obrazovnog sistema, zaista smatram da je to jedan ogroman korak koje je naše društvo napravilo. Znači, svaka čast i tim prvo i roditeljima, nažalost, se nalaze u toj poziciji i to je jedna iscrpljujuća, vrlo zahtevna pozicija, prvenstveno za tu decu i za te roditelje koja zahteva mnogo veći procenat njihovih ukupnih životnih resursa nego za vaspitavanje zdrave, da kažemo, dece. Ogroman korak je napravljen, bar ovo opet govorim iz lične pozicije, ogroman korak je napravljen negde, mislim, 15. godina, tako 2004-2005. da smo krenuli sa prvim komisijama, uopšte prvom inkluzijom ove dece, da su se određene škole profilisale mnogo bolje po, da kažemo, profilu kadra koji je u tom trenutku bio tu, da su neke škole koje su ogromne, koje imaju mnogo veći problem, profilisale za manje poželjne, za inkluzivne, jer uvijek je mnogo lakše kontrolisati, recimo, manju školu. Evo, recimo, saveta za izbor ove škole. Ja lično, da kažem, eto, sarađujem sa tim nekoliko škola koje imaju fantastične rezultate. To polazi od takvih detalja gde od kvalitete personalnih pratioca, koja pre toga odobrava veća komisija, pa potom grad, ovamo, onamo, ali od kvaliteta ličnih asistenata,
personalnih paratica, uvek brkam ta dva pojma, nenamerno. Potom, iz uopšte same školske infrastrukture, šta se dešava na odmorima? Da li je, ne znam, dovoljno broj nastavnika stoji i nadzira tu decu, pije kafu, mislim, ili da li uopšte su te slobodne i konfliktne zone u samoj školi, vrata neka pokrivena? Tako da je to jedna fantastična stvar koju zaista treba podržati u svakom smislu. E sad, probleme tekuće koje nastaju u njenoj primjeni, jer ovo je jedna ipak nova stvar. Mislim, vidite, vi ovakvih incidenata sigurno imate u Švedskoj i Norveškoj. Mislim, sa inkluzivno decom, međutim, gde je sistem potpuno drugačije orijentisan. Taj bi počinilac, ne znam, na primjer, tako nekog, konkretno u ovom slučaju krivičnog dela, bilo je po izuzeti što je škole pobio na jednu. Dve godine bio u nekom internatu. Kakvi mama, tata, ne znam, igrice i uopšte taj jedan komfor koji mi deci pružamo i mislimo da je normalan i nužan, to je recimo jedna ogromna roditeljska greška. Mi mislimo da je to jedan normalan i nužan ovaj komfor koji deci treba da pružimo. No, da se vratimo na naš inkluzivni obrazovni sistem. Znači, sve veći broj dece uključen u ovakav obrazovni proces, on je zaista sve kvalitetniji. Nažalost, ovakvih incidenata će biti. A ono što je ključna stvar promeni je stvar procene koje dete treba da ide u koji tip inkluzivnog obrazovnog programa, da li je UP1 ili UP2. I opet je da pohvalim Milan Petrović školu gde zaista postoje fantastični ljudi, fantastični uslovi za rad, fantastična motivacija, fantastična organizacija i zaista jedna posvećenost tih ljudi, jer to je izrazito zahtevan i težak, ali ipak posao. Evo, za kraj nam je ostalo da samo damo neku poruku. Toliko vremena imamo. Volite svoje dete i pratite ga svaki dan. Mislim, pratite u smislu promjena ponašanja i samog njihovog odrastanja. Pa, pored toga što se slažem sa ovom porukom, mislim da zaista nasilje treba da se prijavi i nasilje mora da se osudi. To je jedna, kako bih rekao, jedna stvar uslovljava drugu. Znači, moramo da prijavimo nasilje bilo kog oblika i moramo i da ga osudimo. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Hvala vam. Poslednji je čas da se svi udružimo i damo sve od sebe da učenicima priuštimo dostojanstveno obrazovanje, deci bezbrižno detinjstvo i da ih naučimo pravim životnim vrednostima. Ali i da se i preispitamo da li možemo da im budemo dobar primer. Da vidimo šta nosi iz kuće, šta u glavi, a šta u srcu. Želim vam prijatan ostatak dana i svako dobro.